Otišao sam ja od njega, a on želi da me vrati. On me čuva, on me pazi, da se kako ne izgubim. On me zove i doziva, dete drago, ja te ljubim. Ja sam čuo divne reči, kao svoga roditelja, i kazao dobrom Bogu, i moja je bila želja. Da sa sobom život živim, ja pružam obe ruke, i slušao ću reči tvoje, i tvoj zakon i poruke. Ime primi, oče dragi, da u tvoje carstvo uđem, da se ne bi poponio nekom drugom Bogu tuđem. Bogovi su ništa, osim sebe nema Boga, jer ti si nam darao spasitelja, sina svoga. Je spavnina koja našu dušu seči, preko njega oče sveti primili smo tvoje reči. Reč je tvoja, oče dragi, blago i milost, svako zlato, istinito i pravedno, i reč tvoju volim.